Dobro jutro još jednom. Nastavljamo sa jutarnjim programom. Ovoga jutra sa nama Marina Tomašević, vizionar. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našli. Evo, ja sam najavila, mi ćemo malo za početak da prokomentarišemo jučerašnje vaše gostovanje, pa ćemo da nastavimo. Gledaoci su tražili, pre nekoliko dana ste bili kod moje koleginice Krune i gledaoci su tražili da nastavimo priču tamo gde ste stale. Dakle, neka predviđenja za ovu 2022. godinu i koja su to neka godišta koja su kritična. Ali ajde da prvo prokomentarišemo vaše jučerašnje gostovanje u našem jutarnjem programu. Dakle, negde je poznato da ste vi neko ko je zaista i pobožan i ko vodi računa i o veri i ko zaista je posvećen upravo tom putu. Ajde, pustit ću vas da kažete. Dakle, vi ste neko koji ne osuđuje nikoga, ko zaista svačiji rad ceni i poštuje i kada su u pitanju astrolozi, kada su u pitanju numerolozi. Kakva je situacija sa vama vizionarima? Dakle, da li vi dobijate isto takvo poštovanje od svojih kolega kao što ga dajete? Dobro ste me to pitali i baš mi je drago. Vidite ovako, vizionar, to je da kažemo dar ili prozorljivost, kako bi ja to rekla. Mene je tako redakcija Trećeg oka nazvala igrom slučaja radi mojih 18 godina komitetu se s njima pisanja, prognoza, dešavanja koje se obistinjavala niz godina unazad i unapred je tako. I to je tako počelo vizionarka Marina Tomašević. Što se tiče astrologa, numerologa, mislim, pazi, ko ima pravo da to radi? Mislim, ja sam to nekad radila možda mnogo žešće i pisala tekstove, nemojte to, nemojte to. Dok se radila i ta hodočašća, da kažemo, i pokajanja i da se ne ide i kod tarotumači, kod astrologa i numerologa i koje kakvih, recimo, stvari. No, vremeno, i tu nauku ja poznajem, da kažemo, 27 godina. Ja sam nju, da kažem, jedno vreme odbacila iz svog života i sebe i prosto nisam htjela nju da upotrebljavam nikako za ništa. Ali dobro ste rekli nauka i to je priznato kao nauka. I to je stvarno nauka. I kada vratimo efemeride, to su te generacije gde ja to isto govorim, ja sam recimo 75. primjer, moj Uran je u znaku Škorpije, sad je tranzit Uran u znaku Bika i šta to znači da je moja generacija u problemu. Je tako. I to je matematički rečeno i onda se objasni kako u problemu i šta ja znam. No, ja nemam pravo da nikoga osuđujem. Vernik jesam. Dobro, ja ne mogu da kažem da u pravoslavlju se ona u potpunosti ne dozvoljava. Možda dosta sveštenika koji su radili tu astrologiju. E sad neću da pričam na tu temu i da širim tu sad neku priču da ulazim. Što se kaže, to ću pričati nekom drugom prilikom. Ali bitno je da napomenemo da imate blagoslov. Blagoslov imam, Bogu hvala, ali kao vizionar, koji je niz godina okretao narod Gospodu Bogu i počitit ćete sve moje tekste, imate novi, imaju to i gledalci. Sve mogu da vide. I to su tekstovi, da kažemo, stroži i, što bi rekao još 2011. meni vladika Jovan Purić, sestra Marina, astrologija je pravoslavlje. To je baš jedna knjiga koju mi je dao. Druga knjiga je Hristove apostolke. Znači, slediš Gospoda Boga. Znači, to je negde sad to neko srljanje. Ali to je za mene nauka. Numerologija, astrologija. I da li oni, pa ja mislim da još nisam čula da je mene neko prozvao i da ja prosto imam sa tom ufelom problem. Nema. Ajde da nastavimo tamo gde ste stali sa mojom koleginicom Krunom. Dakle, ova 2022. godina negde smo čuli da će da bude bolja, da će da bude fantastična. 30% bolje. Samo 30%. E, upravo sam to htjela da kažem. Dakle, čujemo neke lepe prognoze i da ćemo da izađemo sa ovom situacijom koronavirusa. Vi ste neko ko ne daje lažnu nadu i ko zaista kaže onako kako jeste, pa makar to bilo i loš. Ja nisam rekao da ćemo mi izaći iz koronavirusa. Mi ćemo 30% imati ublaženiju godinu. Mi ćemo tek drugu polovinu februara, da kažemo marta i aprila, ta neka, pa ajde i maja.
tri meseca i ovog proleća i ove sada zime, što se kaže, imati teškoće kad su hronični bolesnici u pitanju. I da kažemo, opet sam rekla i za kardiovaskularni sistem, što je jako važan. Ne to nizak pritisak ljudi koji čak imaju visok pritisak. Migrene, problemi sa grlom, znači šitastom žlezdom, gušenja, aritmije. Koja godišta su najugroženije? Pa, znate kako, Bože me oprosti sad u ovoj situaciji, u naredne tri meseca, 90-o, da kažemo, 80-ih, 90-ih i 70-ih. Te tri generacije su u ova 3-4 meseca u kontinuitetu u problemu. Da ne pričamo, 50-o je tek u problemu, 40-o je tek, ali to bih recimo izdvojila... Mogli da potpišemo i godinama, a ovde se radi zaista o mladim ljudima. Jeste, tako je, tako je. I to je nešto što sada, da kažem, i noća se teška noć. I naravni dani su u kontinuitetu jako teški, vidjet ćete službe hitne pomoći, nagle smrti, nesreća i neprilika, što je kod nas, što je i na putevima. I to su one, da kažemo, tamne prognoze, ali su istinite i realne prognoze koje se dešavaju, jer s obzirom na godinu u kojoj smo mi ušli, onaj nastavak, onaj prethodno, da kažem, prvih šest meseci. Marina, mi se sada nismo dogovarali za ovo pitanje koje ću da vam postavim. Dakle, da vidim, zanima me baš šta ćete da kažete. I nadam se da se nećete naljutiti zbog ovog pitanja. A kada su prognoze u pitanju, evo, približavaju nam se izbori. Dobro. Kakva će nam biti situacija i ono što hoću da vas pitam... Ja mislim da sam rekao da Vučić prolazi. Rekli ste? Yes. Ja sam to rekla kod vaša koleginica. To ne znam. Znači, ostaje nam ista politička scena. Ostaje ista politička scena i ja sam o tome i pričala i u mojoj čak emisiji, ovoj vašoj sam rekla, jesam, Vučić prolazi. A što se tiče svetske scene? Bilo to da kažem iskreno, nekim ljudima je to sada kaotično što ja kažem, ali niz godine, kako pišem ove 3-4 godine u kontinuitetu, kao neće, hoće, proći i tekako, i njegova vladavina će trajati još uvek da pomogne narodu i da se neke stvari promene korenito, makar u ovoj godini koja će stvarno biti dosta bolja za razliku od prošle godine. Situacija sa Rusijom i Ukrajinom... I to sam isto rekla, da će Rusija opet, da kažemo, jačati mnoge stvari i da će se ta poprilična situacija sanirati do maja meseca ove godine. Od marta do maja, to sam od marta, čak neka druga polovina marta je za raščišćavanje i rešavanje tog problema. Znači, neće biti rata, što je bitno. Marina... Pa, mislim, za sada ne. Za sada ne. Aha, dobro. Mislim, za sada ne. Za sada ne, dobro. Znači, do marta meseca ništa. Pa, neće biti rata, mislim, to će se sve rešavati na jedan civilizovaniji način, mada moram da kažem da bunt u narodu će biti. I on počinje već sa krajem ovoga meseca i da će se opet ljudi dizati na noge, mitisi, protesti kako u svijetu, tako i kod nas. Znači, opet će to neće ništa konkretno rešiti, niti promeniti. Mislim, u redu, ljudi traže pravo da reše se to, da se to... Ali će se dosta toga rešiti i sanirati kad je Vučić odo pitanju kod nas na vlast. Da će on ipak rešiti da narod... Što se kaže, da se mi stabilizujemo i da se mnogi stvari korenito promene ove godine i 22. Marina, meni su sledeći gosti Marko Jevtić i Marija Milanović. Razgovarat ćemo i o socijalnim slučajevima, razgovarat ćemo upravo i o pravima i o nasilju. Kakva nam je ova godina na tu temu? Povećano je nasilje, to pokazuju i statistički podaci. Nažalost, ja sam i dosta i pričala na tu temu da će biti mnogo nebranih i nasilja u porodici, i ubistva i samoubistva. Dosta nasilja će tek biti u narednom periodu. Ne mogu ništa tu da kažem, nisam nikako optimista. Da će se to ove godine, da kažemo, nekako sanirati, srediti i tako dalje. Da li je koronavirus i upravo te neke informacije vezano i za smrt koje se plasiraju, evo, već dve godine i kroz medije. Strah i panika je ušla u ljude i moram da kažem tako, anksioznost. I to se verovatno ispoljava na taj način. Psihogene bolesti, ja, od 2014. godine, pa, vidite, Aleksandra,
Ja ne bih samo rekla da je to posljedica samo, da kažemo, korona, nego se sve to gominalo i sad je to, da kažemo, inicijalna kapisla eskaliralo je, tako je. Znači, nisu nam neke prognoze po pitanju nasilja ove godine? Ne. Mislim, apsolutno sam to rekla od samog početka godine da ćemo imati te, baš upravo taj problem nasilja u porodici, da kažemo, pa čak i majke koje će nad decom biti tako ne treba i tako dalje. Upravo imamo takvu jednu sliku u ovoj godini 22. Nešto se nastavlja, kako sam rekla, da imamo unazad 3 godine kao što smo imali kontinuirano teške. To je to što kažemo repriza. Znači, to je sve u ovoj godini nastavak iz one prethodne, da nam se sve to dešava u ovoj godini. Da, spomenuli ste nasilje majke nad decom, ali evo, imali smo sada skoro i slučaj nažalost i dece nad majkama, nad roditeljima. I dece nad roditeljima, tako je. I to će biti s jedne i s druge strane, tako da je to meni grozno i jezivo. Ali je upravo, nažalost, godina da je mlad svet dosta napadnut, psihogeno. I nestaje i droga i alkoholizam i, da kažemo, ili pak, ne daj Bože, bolesti koji uzeo mlad svet, odmakle to maha i tako da i to me brine u ovoj godini. To je samo nastavak, opet da kažemo, one moje tamne prognoze u ovoj godini, prvih, eto kao se rekao, 6 mjeseci. A da li nas očekuje nešto lepo i kad nas očekuje nešto lepo? Znate kako, tek možda sa krajem godine da se situacija kako tako stiša, pa da uđemo malo bolje onu narednu godinu. Znači, nisam još uvek, ja da kažem, optimista do tamo 25. ali realno 23. četvrta mnogo je drugačije za razliku od ove 22. Kada su u pitanju pojedinci, šta mi kao jedinka, kao pojedinac možemo da učinimo kada su već toliko mračne te prognoze? Prvo, ljudi su davno klonuli duhom, znači to je ono vratimo se veri, vratimo se Bogu, manastiru, da kažemo, pokajanju, ispovesti, mada ja to ne mogu više da pričam na tu temu, koliko se ljudi u buntu i to kad im se kaže. Retko ste da to neko prihvati, da se zaista obrati svom i duhovniku i što bi trebalo i da se ispovedi, što bi trebalo na neki način i da sve tajne koje nosi sebi unutar svoje duše i da se čovek nekako može tu negde svi izbaciti sebi, isprazniti svoju dušu od bola, patnje i svega, da ne bi upravo došlo do svega ovoga do čega dolazi. Ne treba tu ni vidovnjak, ni astrolog, nego prosto je duhovnik tu lek, da kažemo, za psihu i za sve ovo dešavanje koje jesu, pa onda te psihoterapeut, psihijatar i tako dalje. Evo, imamo još malo vremena dok ne počnu vesti. Marina, koja je vaša neka poruka? I samo da mi kažete, da li i u kojoj meri vam se ljudi javljaju i koji su to neki problemi? Da li je upravo to što ste sada naveli, upravo ta nasilja? Koje savete vam traže? Jer kao što sam rekao, vi ste poznati po tome da ne dajete lažnu nadu, ne pričate ono što ljudi žele da čuju, nego prosto onako kako jeste. Često se ljudi okreću i astrolozima, i numerolozima, i, ajde da ne kažemo, vidovnjacima, nego vizionarima, da bi čuli ono što žele da čuli. Morate da shvatite, u Beogradu, u Srbiji sam samo ja ovde, trenutno da kažem ja. Nema nas mnogo, nema to. To je rečenica koju sam, ajde, ja uzela za sebe. Nisam rekao da sam prorok, nego, ajde da kažem, to je ta prozorljivost. Pa, naravno da vas redakcija mora nazvati pod tim, da kažemo, imenom. Ali, pitali ste me i konkretno šta mogu vam reći, da ja imam izuzetno teške klijente i jer moje su tekstovi ili moje su priče izuzetno teške i ja imam takvu i klijentelu. Znači, nemam ja taj šund, ono, ljubav, kad ću ovo, da kažem, to bi bilo lako kad bi to imala. To sam vas i pitala, rekao, zato što nama najčešće pitanje upravo stiže vezano za ljubav. I pitala sam vam da li smo u stvari tu. A, možda kažem da je mnogima ova godina izuzetno, da kažemo, biričetna, koji su dugo sami, da će se oženiti, koji su same, da kažem, pa nije godina, pa zato kažem, 10% je bolja, jer bit će plodna, nekako plodnonosna, rodosna i ko planira da ima decu, a ne može duže vremena, znači ili ko dugo je sam, sama. Znači, mislim, bukvalno vidim svetliju situaciju za razliku kako je to bilo prethodnih godina.
Dobro, znači ipak nas nešto lepo čeka. Za dobitke, tako je, za sreću, za rešavanje nekog sudskog procesa. Tako da, mislim, ipak ima tu dosta lepih i dešavanja tokom proleća, što je znam za pojedine ljude. Ja sam uvijek bila optimista. Nisam bila optimista za političare, za svet, za ovo dešavanje poplava, požara, zemljotresa. Ne. Ali, recimo, za političare isto nisam bila optimista. Će uvek još uvek biti tip, da kažemo, ti problemi dok se sve to ne reši. Ali treba tu i vremena i godina da se mnogo reši. I ne postoji onaj čuveni magični štapić što ga svi očekujemo i svi tražimo i svi želimo da čujemo. Ali ne možemo preko noći. Baš tako. Marina, hvala vam puno na ovom gostovanju. Vidjet ćemo se mi ponovo uskoro sa nekim novim prognozama. Ja se nadam da ćete, eto i kroz vaš YouTube kanal, da nas obaveštavate redovno i da ćete da budete ažurni na tom kanalu, pa da vas malo češće i pratimo i gledamo sve te prognoze. Marina, hvala vam puno. Nema na čemu, hvala vam.